Molit ćemo predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani komesare Han, uvažena predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, uvaženi ministri, poštovani predsedniče pokrajinske vlade, vaše ekscelencije i pre svega, poštovani narode, dragi građani Novog Sada i Vojvodine, dobrodošli na ovaj prelepi objekat. I kada sam dolazio ovde, iako bezbroj puta prolazeći pored čuvenog Žeželjevog mosta, nisam ni sanjao kakvu lepoticu gradimo i nisam ni verovao da je moguće da ovakvu lepoticu izgradimo. I zato hoću da kažem jedno veliko hvala i da jednim srdačnim aplauzom pozdravimo našeg gosta komesara Hana, iskrenog prijatelja Srbije, i da se zahvalimo za veliki novac koji su nam za ovaj most dali. Kada stanem ovde i pogledam ovaj predivni most, nisam srećan i ponosan samo zbog završetka posla, nego mi je više nego ikada jasno da se ceo naš zajednički posao i svodi na to i da je zato toliko važan na građenje mostova. I nije tek tako veliki Andrić pričao da nema značajnijih građevina, da su mostovi uvek tamo gde se ukrštaju najvažnije ljudske potrebe i da u njima nema ničeg tajnog ni zlog. I ništa nam danas i nije toliko potrebno kao mostovi. Oni preko svih naših razlika, Srbija ih je puna, i oni ka našoj budućnosti, ka našim težnjama, ciljevima, ka miru i ka normalnoj i uspešnoj zemlji vrednih i mostovima spojenih ljudi. Preko mostova se stiže tamo gde si krenuo. Preko ovog mosta zato i stižemo u Srbiju brzih vozova, Srbiju koja je ubrzana, povezana, Srbiju bez provalije preko kojih je nemoguće preći. Most je onaj jedini, pravi i mogući put od svakog ambisa. To je znao i Branko Žeželj, po čijim inovacionim tehnologijama je most prvi put izgrađen 1961. godine. I verovao je toliko u ovaj most da je prilikom probe i kada su kao i obično mnogi Srbi sumnjali u njegov uspeh, govorili da neće izdržati tešku voznu kompoziciju, a on je u trenutku kada je najteža kompozicija prelazila preko mosta bio ispod u čamcu, ubeđen da lepotica i most koji je gradio nikome ne može da nanese zlo. 38 godina kasnije, tokom NATO agresije, 12 puta su gađali Žeželjev most. 12 puta su morali da ga gađaju da bi ga srušili, toliko je jak bio. I nije tada porušen samo Žeželjev most. Još dva mosta u Novom Sadu, mostovi, pruge, pa čak i bolnice širom Srbije, kao i mnogo i čitav niz naših vrednosti, onih kojima se grade mostovi bačene u provaliju u tom užasnom ratu. Zato mi je posebno drago što smo na ovom poslu učestvovali svi, i Srbija, i Vojvodina, Novi Sad, i moram da budem sasvim iskren, ponajviše Evropa, ka koje se on ponovo pruža i iznova nas sa njom povezuje. Evo, skoro 20 godina od te agresije bez smisla i uništavanjem najvećeg dela genijalnog graditelja iz Benkovca. No postoji ona lepa pesma Ive Andrića, koja tako tačno kaže: ne ruši sve mostove, možda ćeš se vratiti. I mislim da svi treba da je zapamtimo i da znamo da bez mostova ne možemo ni da odemo, ni da se vratimo. I bez njih nema ni našeg puta brzog i sigurno ka Evropskoj uniji, ka prosperitetu, standardu, sigurnosti i boljitku koji i Novi Sad, i naša zemlja, naša Srbija zaslužuju. Neretko se čini, moguće i s pravom, da ne poštujemo novac, podršku i pomoć koju dobijamo od naših evropskih partnera. Upravo zato želim ovde da se zahvalim svima u Evropskoj uniji koji su na mnogo različitih načina pomogli Srbiji. A posebno želim da se zahvalim i komesaru Hanu,
svim evropskim prestonicama na snažnoj iskrenoj podršci posle užasnih poplava koje su pogodile Srbiju 2014. godine. Stotine miliona evra smo dobili od njih da bismo zemlju učinili sigurnijom u budućnosti, da bismo naše seljake, da bismo naše građane obezbedili od sličnih pojava u budućnosti. Hvala vam i za novac bez kojeg ne bismo mogli da oporavimo zemlju. Hvala vam na investicijama, jer to su investicije koje daju posao, nadu i budućnost našem narodu. Pruga na ovom mostu projektovana je za brzinu voza od 160 km na sat. Tačno onoliko koliko i treba da požurimo da bismo stigli na odredište. I veoma sam srećan i vama, drage mašinovođe, želim dobar i uspešan rad, što možete da vidite naše nove vozove koje smo kupili od Švajcaraca za 100 miliona evra, zato što hoćemo da imamo najbolje vozove, da imamo najbolje pruge i da imamo najbolje puteve. I kao što mnogi nisu verovali u to, danas vide da se rad, trud i marljivost uvek isplate. Hoću da se zahvalim i našim ruskim i kineskim prijateljima sa kojima gradimo i prugu ka Novom Sadu od Beograda i od Novog Sada ka Subotici, ka Budimpešti, Beču, centralnoj i zapadnoj Evropi. Hoću da im se zahvalim, jer i bez njihovog truda, bez njihovog rada i angažmana ne bismo mogli da postignemo ovakve rezultate. I to je naša politika. Idemo ka Evropi, ali zato se ne odričemo naših prijatelja, poštujemo ih i svima u lice govorimo šta je srpska politika. Jedna i jedinstvena. Takvu politiku ćemo nastaviti da vodimo i borit ćemo se za budućnost naše zemlje. Tamo ka Evropi sa kojom smo i ovim mostom, gradeći ga zajedno, premostili smo još jednu veliku istorijsku razliku i nepravdu koja nas je delila. Zato u zahvalnost svima koji su učestvovali u finansiranju izgradnje ovog mosta, ostaje, možda je bolji izraz, težnja i želja da nastavimo sa mostovima. Samo tako ćemo i sebi i drugima biti bliži, jasniji i znaćemo gde tačno idemo i putujemo. Iz priče o Žeželjevom mostu mnogo pouka možemo da izvučemo i mnogo toga da naučimo. Najpre, ovaj prelepi most je dokaz kako i najčvršći beton i čelik može da bude srušen kada se udruže loše politike. Obe, i njihova i naša. Takođe, ovaj most je dokaz da zlo i nesreća mogu da budu prevaziđeni vrednim radom, ozbiljnošću i odgovornošću i dobrim politikama, i našom i njihovom. Zato danas i na ovom mestu želim da čestitam građanima Srbije na činjenici da smo treći u Evropi po stopi rasta u ovoj godini, da konačno brzo napredujemo, da su nam tačno je potrebne decenije da stignemo najrazvijenije evropske zemlje, ali smo konačno na dobrom putu. Takođe, prvi smo u regionu u visini stranih direktnih investicija. I opet da kažem veliko hvala našim evropskim partnerima, jer 80% tih investicija dolazi iz evropskih zemalja. Ali hoćemo više i moramo bolje. Posle godina urušavanja finansijskog sistema počeli smo da smanjujemo javni dug i kada sam postao predsednik vlade, javni dug je bio 79% bruto domaćeg proizvoda. Pre kraja godine javni dug spustit ćemo na 49%. Zašto to radimo? Da bi naša deca imala budućnost. Da naša deca ne bi morala da plaćaju naše dugove. I ja znam da će mnogi ljudi reći, ali mi to ne vidimo u našim džepovima i dalje smo siromašni. I ja znam koliko Srbija teško živi. I ja ovde ispred sebe i gledajući sve ljude pored kojih sam prolazio, video sam mnogo ljudi za koje znam da nemaju novca koliko im je potrebno, ne samo koliko bi želeli. Video sam da ima još mnogo siromašnih, ali vidite i sami da jesmo na dobrom putu, da napredujemo iz godine u godinu, da radimo sve više i sve bolje, i sve više i mostova, i bolnica, i plate, i penzije, samo će se uvećavati iz godine u godinu. I pri tome nećemo krasti od sopstvene dece, nećemo njima da povećavamo javni dug i ostavljamo im da vraćaju ono što smo mi potrošili. Naprotiv, ostavit ćemo im sigurnu, dobru i uređenu kasu. Imamo mi još mnogo naših srpskih problema da rešavamo. Još mnogo toga što se
nakupilo decenijama, posle decenija i nerada i loše vladavine. Ali u svemu tome imaćemo podršku naših prijatelja širom sveta, imaćemo podršku i Evrope, ali takođe mi moramo na sebe da se oslonimo. Moramo da raskrstimo sa onim što je bilo loše u prošlosti i moramo da se okrenemo budućnosti. Moramo da se okrenemo izgradnji mostova, a ne rušenju istih. I još jedna važna stvar. Mi Srbi smo veoma emotivan narod. Oni koji nas kritikuju nekada bi rekli da smo neretko iracionalni. To o nama govori lepo. Strast je nešto što odlikuje dobre ljude. Ali je neophodno da više nego što smo ranije činili u budućnosti odluke donosimo glavom, razumom, onim racionalnim delom nas i da razmišljamo, opet kažem, o budućnosti. Ponosan sam na vas ovde u Novom Sadu, na sve to što smo posle 30 i 40 godina otvorili prve fabrike u ovom gradu, što smo posle 19 godina otvorili ovaj most i ovo nije poslednji most koji Novi Sad ima. Zajednički ćemo da radimo i da gradimo sledeći most u Novom Sadu, jer to ne spaja samo dve obale, Bačku i Sremsku, ovog predivnog grada, već to spaja centralni i južni deo Srbije sa severom Srbije, sa centralnom i zapadnom Evropom. I na kraju želim, a ne mogu da vam ne kažem veliko hvala, dragi prijatelji, za ogromnu podršku i ovome što radimo, da vam kažem veliko hvala, jer ja ne vidim kraj, a prilično sam visok, ne vidim kraj ljudima koji su došli na ovaj most. Hvala vam što ste došli da pozdravite i naše evropske prijatelje, ali vam hvala što ste došli da kažete da hoćemo razvijenu, uspešnu, hoćemo prosperitetnu Srbiju. Završit ću svoj govor rečima velikog srpskog književnika, rečima koje mislim da najviše pristaju nama Srbima u ovom trenutku i kojih moramo da se držimo u budućnosti. Treba gledati pravo, jer da bi se htelo gledati iza sebe, dobili bismo oči na potiljku. Treba ljubiti zemlju dece svoje, a ne dedova svojih, jer čast neće zavisiti od toga odakle dolazimo, već kuda idemo. To su reči velikog velikana srpske književnosti Bore Pekića, a ja vama, dragi prijatelji, želim dobro zdravlje, želim dobru, uspešnu budućnost za sve vas, za svu našu decu i za našu prelepu Srbiju. Hvala vam, sve najbolje vam želim. Živeo Novi Sad, živela Srbija! Hvala predsjedniče, ovim je ceremonija svečanog otvaranja Žeželjevog mosta za drumski saobraćaj završena.